Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan klasičan slučaj femicida koji se desio u Hrvatskom Zagorju, zapravo u okolini Zagreba. 22. januara 2020. godine jedan čovek je okrenuo policijsku stanicu i prijavio je kako je grupa razbojnika napala njega i njegovu suprugu i da je njegova supruga u tom napadu preminula. To se desilo u ranim jutarnjim časovima u petak 22. januara. Policiji nije ništa bilo čudno zato što napad na starije osobe koje žive same nije tako retka pojava. Onaj ko je to prijavio rekao je da on ima 70 godina, a da njegova supruga ima 71 godinu. I policija se odmah po prijemu ovog poziva uputila na naznačenu adresu, a ona je glasila selo Gornja Plemenškina, koje se nalazi pored mesta Pregrada u Hrvatskom Zagorju. Policija je odmah po dolasku utvrdila da se zaista radi o ubistvu jedne starije dame. A ko je bila ta gospođa? Ona se zvala Katarina Špoljar Furač. Katarina je rođena 1949. godine u ovom selu. Ona je tu odrastala sa roditeljima, a kada je stasala, ona je prešla da živi u grad Zagreb. Tamo je, uz pomoć svojih roditelja, kupila jednu kuću u ulici Čret. Ova dama je bila zaista jedna fina osoba, često je menjala poslove, inače šteta što nije radila kao medicinska sestra, zato što je bila jako osjećajna i dobra žena. Ona je imala nekoliko ozbiljnih veza, međutim, nikada nešto nije uspevala da zadrži te veze zato što imala je najverovatnije nekih reproduktivnih problema. Ova žena je dočekala bila i svoje 42 godine kada je upoznala Ivu Furača. Ivo je baš u tom periodu sa porodicom iz okoline Karlovca došao za Zagreb i bio je slobodan muškarac. Ona je svog prijatelja Ivu upoznala negde u januaru 1991. godine u jednoj pivnici u Zagrebu i on je njoj rekao da je slobodan čovek, da je razveden i da je njegova prva supruga njega napustila i otišla je iz Hrvatske Kostajnice sa svojim novim mužem negde da živi u gudurama Bosne, kako je to tada govorio. Posle tog upoznavanja Ivo se jako dopao Katarini, viđali su se još nekoliko puta i onda je ona njemu predložila da on pređe i da živi kod nje u njenoj kući u ulici Čret, što je on i uradio. Njegova deca su ga ponekad tu i obilazila i naravno upoznali su i Katarinu, svoju maćehu. Oni su bili zadovoljni svojom maćehom, a i Katarina Ivinom decom. Posebno se vezala za njegovog sina Marijana, koji kada je upoznao Katarinu, zagrlio ju je, poljubio i rekao je: stari, dobio si jackpot. Od tada Katarina i Marijan počinju neku posebnu vezu, malte ne kao majka i sin. Marijan je 58. godište, tada kada je upoznao Katarinu imao je 33 godine i u to vreme je počeo da se interesuje za politiku, a boga mi po izbijanju rata na prostoru bivše Jugoslavije, on se priključio dobrovoljnim jedinicama Hrvatske vojske i služio je u prvoj gardijskoj brigadi, koja se popularno zvala Tigrovi. Živeo je u jednom iznajmljenom stanu u Zagrebu sa svojim prijateljem, koji je takođe bio pripadnik vojske, zapravo prve gardijske brigade.
Kada je počeo prokleti rat, Marijan je sve češće bio na frontu i Katarina ga je sve ređe viđala. On je pričao Katarini kako je jako teško podneo to što je njegova majka otišla i preudala se zapravo negde u Bosni i da živi sada na suprotnoj strani, kako je on to govorio. Zapravo njegova majka je bila udata sada u novom braku za Srbina i on je to smatrao faktički izdajom. Katarina ga je tešila u tome, rekla da će sve to doći na svoje mesto i da on ne treba puno da brine o tome. Rat, iako se bližio kraju, ginulo se do poslednjeg dana. Nažalost. Pre svega moram da kažem da je po meni rat jedna pogrešna stvar i da ovo sada što ću reći da mi neko ne zameri, Marijan Furač je bio jedan od onih vojnika koji je voleo ratište. On je pod izgovorom da voli svoju zemlju ostajao na frontu, govorio je neka na dopuste idu oni ljudi koji imaju porodicu. Ja, pošto nisam oženjen, nemam ženu i decu, nemam ni potrebe da idem kući na dopust. Ostajao je i dobrovoljno da čuva položaje i da učestvuje u nekim ratnim operacijama, dok su njegovi drugovi odlazili na neke dopuste. Marijan je voleo svoju zemlju i smatrao je da ono što radi je časna stvar. I bez obzira što se Marijan najverovatnije u tim ratnim dejstvima sukobio i sa nekim mojim sunarodnicima, ja moram da kažem da je on bio hrabar čovek i častan vojnik. Operacija Una 95 počela je 18. septembra 95. godine. Imala je za cilj zauzimanje određene teritorije sa ciljem da se srpske snage potisnu sve do Banja Luke, a da se između ostalog zauzme i grad Prijedor, koji je bio veliko uporište srpskih snaga tada u to vreme. Prelazak reke Une i pravljenje takozvanog mostobrana uspelo je samo 1. i 2. gardijskoj brigadi Vojske Republike Hrvatske. Negde u večernjim časovima 18. septembra, da bi prodrli što dublje u srpsku teritoriju, jer počele su i neke ulične borbe između pripadnika 1. gardijske brigade i pripadnika srpskih snaga, doneli su odluku da se uključi i tenkovska jedinica 1. gardijske brigade, takozvani Tigrovi, čiji je pripadnik bio i Marijan Furač. Oni su priključeni u ranim jutarnjim časovima tog 19. septembra i počeli su sa operacijama. Međutim, upravo tada iz Bosne, iz Cazinske krajine, stiže pomoć srpskim snagama, zapravo od pripadnika babinih paravojnih jedinica. To su u stvari Bošnjaci koji su u tom periodu ratovali na strani Srba, takozvani babovi Vukovi. To su vrlo dobri borci, kao i svi krajišnici, i oni nisu znali za predaju. Po dolasku na ovo ratište oni menjaju odnos snaga i hrvatska vojska je bila prinuđena da se u jednoj brzinskoj akciji stavi u defanzivu, zapravo u povlačenje. I prilikom povlačenja nazad za Hrvatsku, Marijan se sa svojih 11 drugova našao u jednom čamcu. I negde na sredini reke Une, pored njih je pala jedna minobacačka granata. 5 od 12 je odmah poginula, jedan od te 5 bio je i Marijan. Čamac se prevrnuo, vojnici su pali u nabujalu reku, 2 od poginulih nikada nisu pronađeni. Jedan od njih je bio i Marijan Furač. Marijan nikada nije pronađen.
To je strašno pogodilo njegovog oca Ivu, a i njegovu maćehu Katarinu. Katarina i Ivo su stupili u zakoniti brak, venčali su se 94. godine. Ona je Marijana doživljavala kao svog sina, zato što nije imala dece. Govorila je samo da stane prokleti rat, onda ćemo naći i neku devojku da se oženiš, i maštala je o tom trenutku. Međutim, kada su javili da je Marijan nestao u ratnim operacijama, Katarina je doživela šok. Kako je i sama govorila, imala je potrebu da plače, ali to nije radila zbog svog supruga Ive, koji je naglo počeo da se menja u svom ponašanju, počeo je sve više da pije, dobio je šećer, dobio je neke srčane probleme zbog gubitka sina. To stanje se sve više pogoršavalo, dobio je i neke psihičke probleme zbog kojih se često lečio na klinici Vrapče, a često je boravio i u jednoj katoličkoj bolnici u ulici Vinogradskoj u Zagrebu. Nakon moždanog udara, Ivo je počeo da se ponaša kao malo dete, zato što nije znao da govori, nije mogao da hoda, i Katarina je preuzela obavezu i brigu oko njega, da ga nauči opet da govori, da ga nauči da jede, da ga nauči da piše i da čita novine. On je u početku bio kao biljka, ali uz uporni rad Katarinin, Ivo se nekako vratio u život i počeo je ponovo da funkcioniše. Katarina je odlučila da je najbolje za njih dvoje da pređu u Zagorje i da žive u njenoj vikendici, u Gornjoj Plemenšćini. I oni prelaze 1999. godine da tamo žive. Živeli su do 2003. godine, kako ona kaže, u srećnom i skladnom braku, bez obzira što su patili za nestalim Marijanom, i 2003. godine njen suprug Ivo umire zbog velike tuge, zato što nikada nije pronađeno telo njegovog sina. I pre nego što je umro, on je ostavio u amanet Katarini da ona čini sve kako bi se pronašlo telo, zapravo posmrtni ostaci njegovog sina Marijana, i da ga sahrani nekad pored njega. I ona je to obećala svom Ivi. I Katarini je glavna životna misija postala to da pronađe Marijanovo telo. Ona je na sve moguće načine pokušavala da sazna gde se tačno desio nestanak Marijanov, ko je sve bio prisutan te večeri u Čamcu i da li ima preživelih. Uspela je i da stupi u kontakt sa nekim vojnicima koji su joj objasnili kako je on te večeri sigurno nastradao, odnosno poginuo, ali da zbog velike vode i zbog brzine same reke telo je sigurno negde nestalo u nekim sprudovima i da je najverovatnije preko njega nanet veliki nanos peska i zbog toga nikada nije pronađeno. Katarina je verovala da će se telo jednog dana ipak pronaći i molila je Boga stalno da se to desi, kako bi ispunila obećanje svom pokojnom suprugu. Ona je čak angažovala i neke vidovnjake koji su trebali da odrede mesto gde bi se možda nalazilo Marijanovo telo, ali to nije ništa urodilo plodom. Katarina je učestvovala i u nekim emisijama gde je pričala o svom posinku Marijanu, jer ga je ona smatrala zapravo sinom, i govorila je: volela bih da mi jednog dana dođe u san da kaže gde se tačno nalazi, kako bih ja njegovo telo sahranila tamo gde treba, a posle toga bih volela da i ja umrem.
i da odem Bogu, kako bih bila sa onima koje najviše volim na svetu, a to su zapravo Marijan i njegov otac, odnosno moj pokojni suprug Ivo. I to je sve bilo 2018. godine. Ona je govorila kako su njena najveća snaga zapravo njene komšije, sa kojima je ona u izuzetno dobrim odnosima, kako joj pomažu da spremi drva za zimu i da ista unese u kuću. Ona je govorila kako sada ne zna šta će sa slobodnim vremenom, jer već je bila i u penziji. Govorila je kako spava ujutru do 9 sati, kako do 10 pije kafu, a onda odlazi u vrt. Posle toga pravi neku pauzu i tako monotono iz dana u dan. I kaže da nije mojih predobrih komšija, da mi nešto donesu iz susednog mesta od namirnice, ne znam kako bih to sve sama mogla da postignem. Naravno, ona je u tom periodu, od kada je postala udovica, od 2003. do 2018. godine, imala i jednu emotivnu vezu sa jednim gospodinom tu iz mesta, koji se zove August Kranjec. Ona je sa njim bila nekoliko godina u emotivnoj vezi, ostali su i posle te veze izuzetno dobri i čak njegovi sinovi su pomagali Katarini kad god je to njoj bilo potrebno. Oni su živeli samo 200 metara od Katarinine kuće. I te 2018. godine Katarina donosi, po meni, rekao bih, jednu pogrešnu odluku da se vrati za Zagreb, kako bi živela u svojoj kući. I to je i uradila. Smatrala je da u Zagrebu, zato što je veliko mesto, zapravo veliki grad, ima boljih uslova za život. Tu su apoteke, tu su prodavnice, tu je bolnica koja joj je potrebna za lečenje. Jer zbog problema koje je doživela posle Marijanove smrti i brinući se o svom suprugu, ona je dobila nekoliko bolesti. Veliki šećer, dobila je psihičke probleme i dobila je anginu pectoris. I potrebni su joj bili lekari i lekarska nega. I zbog toga odlazi za Zagreb. Počinje da živi u svojoj kući u ulici Čret, i dalje je dobra sa svojim komšijama, priča o svojim problemima koji su je zadesili prethodnih godina, obnavlja neka stara poznanstva sa svojim prijateljicama, razmenjuju neka iskustva, odlaze jedna kod druge na kafu, pričaju koja kada treba da ide kod lekara i na koju terapiju, pričaju o svemu i svačemu. I naravno, Katarina, koja svakog dana koristi sve blagodeti grada, koristi i to da svakog dana nosi svoje smeće da baci u obližnji kontejner. I tu dok je bacala đubre u kontejneru, ona je zapazila jednog gospodina, koji je tu nešto stalno radio oko tih kontejnera. I onda ga je ona jednom pitala: ko ste vi i šta radite ovde? I on je rekao da on zapravo živi pored tih kontejnera, da tu i spava i iz njih se hrani. I taj čovek se njoj predstavio kao Miljenko. Rekao je da je tu iz Zagreba, da je imao nekih porodičnih problema i da je završio na ulici. I da jedino mesto gde se osjeća sigurnim, to su zapravo kontejneri, jer neretko i spava u istim. Kada ga je Katarina pitala: pa dobro, o kakvim se problemima radi, ko ste vi zapravo i odakle ste? On je rekao: ja sam tu iz grada, ja sam završio filozofski fakultet, moj brat koji je 4 godine mlađi od mene, on ima isto nekih psihičkih problema, zapravo on se razveo od žene sa kojom ima i ćerkicu, on je isto fakultetski obrazovan,
završio je pravni fakultet, ali voli da pije pivo. On popije i po 20-ak boca piva. Miljenko je rekao Katarini da se njegov brat navodno zove Igor, da je u lošim odnosima sa bivšom suprugom zato što voli da popije, a voli nekada da se i kocka, zapravo da ide u sportskoj kladionici, a ponekad je igrao i onaj elektronski rulet. Tako da je napravio neke manjkove na poslu, izbacili su ga i supruga ga je nogirala iz stana zato što je on živeo u stanu kod žene, zabranila mu je da vidi i svoju ćerkicu i on je bio primoran da se vrati u roditeljski stan. Takođe je Miljenko rekao da je nekada davno njegov otac bio ugledni sudija, a da je i njegova majka bila pravnica koja je nažalost poginula u saobraćajnoj nesreći. I onda otac, koji je kasnije bio advokat, zbog problema i zbog boli koje je doživeo zbog gubitka žene, počeo je naglo da pije. Postao je alkoholičar i umro je tako od alkohola. U taj stan koji je nasleđen od oca i od majke dolazi sada brat Igor i pravi probleme Miljenku tako što ga je maltretirao tim svojim alkoholizmom, a neretko ga je i tukao pivskim flašama po glavi. Miljenko je bio primoran da nekada u sred noći odlazi u grad da traži neki kiosk ili benzinsku pumpu kako bi kupio pivo svom bratu alkoholičaru. A pritom, pošto je njegov brat bio, kao što sam rekao, alkoholičar, nije mogao više da radi nikakav posao, Miljenko je bio primoran da odlazi u pučke kuhinje koje su bile pod patronatom katoličke crkve, kako bi uzimao hranu za brata, a i za sebe, i usput je donosio i hranu kojom bi hranio nekoliko mačora koje je čuvao u svom stanu, a našao ih je pored kontejnera. Miljenko je inače voleo da uzima stvari koje su se nalazile pored kontejnera, stare fotelje, stari dušeci, i da nosi u svoj stan, jer je sve iz stana njegov brat prodao, ono što je bilo od nameštaja, kako bi imao novca za alkohol. I kada je Katarina čula ovu navodnu žalopojku koju je složio Miljenko, ona se razžalostila i počela je da donosi hranu koju sprema, tu Miljenku, pored kontejnera. A onda mu je rekla: Miljenko, zašto ti ne bi dolazio kod mene svakog dana na doručak, ručak i večeru? Miljenko je to i prihvatio. Dolazio je svakog dana na doručak, ručak i večeru i on je znao da hvali sve to što jede. Hvalio je Katarinu kao pravu domaćicu. Imao je, boga mi, dobar rečnik, a još bolji apetit. I to je Katarini sve na neki način prijalo i godilo. Njoj je bilo potrebno da joj kaže neku lepu reč o njoj i još više joj je bilo potrebno društvo, zato što je bila sama, a najviše se od svega na svetu plašila samoće. Ona je nekada Miljenka znala da zamoli da ode do apoteke da joj kupi neke lekove. Ona bi mu dala recepte, novac, sve što je bilo potrebno i on bi to doneo. Čak i ga je slala sada i na zelenu pijacu da kupi ono što je potrebno za bakaluk, za kuhinju. I on je sve to kupio, donosio i uredno vraćao kusur. Što je kod Katarine ostavilo pogrešan utisak o njegovom poštenju. I ona se toliko sažalila sada na Miljenka i rekla je: Miljenko, pa ti možeš i spavati u mojoj kući, evo tu u susednoj prostoriji. I on je to sa srećom i zadovoljstvom i prihvatio. I preselio se kod Katarine. I sve je to funkcionisalo cakum pakum.
Čak neki iz komšiluka su mislili da su oni počeli neku vanbračnu zajednicu. Da li je to bila prava vanbračna zajednica, da li su oni imali nešto i više od običnog druženja, ja to sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali ono što je sigurno, Miljenko počinje da živi kod Katarine u njenoj kući. I sve bi bilo okej da nije došlo do stravičnog zemljotresa koji je zadesio Zagreb 2020. godine. U tom zemljotresu oštećena je znatno i Katarinina kuća. Krov se urušio, počela je da prokišnjava kuća. Naravno, opštinske vlasti su obezbedile neka sredstva da se kuća popravi, međutim, Katarina nije bila zainteresovana za popravku ove kuće, čak je rekla da ona razmišlja da istu i proda, a Miljenku je rekla da se oni zapravo presele zajedno i da nastave svoj život zajednički u njenoj vikendici, u selu Gornja Plemenšćina. I sada kada je Katarina dala ovaj predlog da se presele u njenu vikendicu u selu i kada je Miljenko to sa oduševljenjem prihvatio, ona je rekla, dobro, a kako će sada tvoj brat? Da li on može da ide sada u pučku kuhinju da uzima sebi hranu? Zato što moram da napomenem da je Miljenko više puta nedeljno uzimao izvesnu količinu hrane i nosio je svom bratu Igoru, koju je Katarina spremala. Tako da je ona bila ubeđena da Igor postoji tamo u nekom stanu, ali ona ga nikad nije upoznala. Jednom je rekla, pa dovedi Igora ovde na ručak. Miljenko je rekao, ma ne, on ne voli da ide u goste, a u ostalom ima i otežano kretanje. Malte ne je nepokretan. I sada, kada je Katarina zabrinuto pitala kako će tvoj brat sada da ide do pučke kuhinje za hranu, možda je pametno da i njega povedemo sa nama u selo, Miljenko je rekao, ne, nema potrebe. On je u međuvremenu prestao da pije, ojačao je od tvoje dobre hrane i zaposlio se u jednom kiosku. Naravno, Katarina je bila presrećna. Kaže najzad da ja čujem neku lepu vest. Posebno joj je godilo to što je Miljenko rekao da je njegov brat Igor ozdravio od njene dobre hrane. I ona se u tom trenutku osjećala sveticom. A usto je Miljenko dodao da je njegov brat sredio preko nekih svojih starih veza, da ne samo dobije posao, nego je dobio i neke subvencije, da besplatno ima korišćenje struje do određeni broj kilovata, tako da ne plaća stanarinu i struju. Mislim, da li je to moguće, ja ne znam, ali je to Miljenko tako rekao. I možda tu struju u stvari plaća neka socijalna služba, možda su oni i zaposlili Igora na tom nekom kiosku. Ali ono te nepokretan je, pa je vaskrsao sada odjednom od dobrog graha ili od dobre pite, to meni sve nekako ne pije vodu. Ja čak sumnjam da je taj Igor uopšte i postojao. Bilo kako bilo, od 2020. godine oni tamo počinju zajednički život. Naravno, iz mesta su svi znali Katarinu, ali muškarca koga je ona dovela sa sobom niko nije poznavao. Upoznali su ga tek onda kada je ona rekla to je moj Miljenko, moj prijatelj koji živi sa mnom, i svi su ga prihvatili kao čoveka koga znaju malte ne čitav život. Ne samo zato što je on sada došao tu sa Katarinom, koju su svi obožavali zbog njene dobrote. Oni su počeli Miljenka da cene zato što se on predstavljao čovekom koji malte ne zna sve zanate. Ako nekome treba da se popravi traktor, on je davao savete kod kog majstora da se ode, šta prvo treba da se preduzme i tome slično.
Ako je neko imao problema, recimo, sa vidom, on mu je pričao kako da taj vid povrati bez naočara i bez lekara. Prosto je počeo da deli neke savete, malte ne, kao da je neki guru. To su neki prihvatili, neki ne, ali za posao svi su ga onako zgotivili zato što je Miljenko pokazao izvesnu dozu vrednoće. Nije znao da zabušava, nije hteo da naplati, nego se to sve samo svodilo na jedan ručak i na koju čašicu rakije. Mada ga niko nikada nije video pijanog. Ali su svi primetili da taj ručak, ne koji mora, nego na koji bi bio Miljenko pozvan, mora zaista da bude vrlo obilan. Jer ako bi domaćica izdela onako ispred njega i stavila pečeno pile sa krompirićima, to pile bi nestalo ovako. Tak. Miljenko je mogao da pojede sve kao mećava. I jeo je, brate. I malte ne, kompletna penzija Katarinina odlazila je za hranu i za lekove. Lekove je naravno koristila ona, a hranu su jeli zajedno ona i Miljenko, više on nego ona. I to je tako sve funkcionisalo. Niko nikada nije čuo da su se njih dvoje posvađali. Nikada se nije čula svađa iz njihovog dvorišta. Zelena kućica u tom selu, zapravo Katarinina vikendica, važila je za oazu mira. Međutim, Katarinino zdravlje se sve više pogoršavalo, jer najverovatnije je tu Miljenko, sada glumeći nekog lekara, prepisivao njoj određene terapije, da ona može da se izleči recimo nekim čajevima. Takođe joj je preporučivao da nosi i sliku u svom novčaniku jednog poznatog hrvatskog isceljitelja i da tu sliku povremeno lepi na njoj bolna mesta. Ako je zaboli kuk, da ona sliku stavi na to mesto. To je tako funkcionisalo. Njoj je bilo sve gore i gore. I Miljenko je najviše voleo da koristi telefon i YouTube. On je preko YouTube-a voleo da prati predavanja i jednog poznatog lekara iz Srbije, koji je govorio kako su plavooki ljudi vanzemaljci, kako su došli ovde zbog specijalne misije i da posebno na njih treba računati kao na one ljude koji će spasiti svet od zla. I govorio je: Katarina, evo, da li si čula šta kaže ovaj prepametni lekar? I sve ovo što on priča, ja sam to znao još pre 50 godina. Kada sam odlučio da treba verovati samo svojim instinktima koji dolaze iz prirode. Naravno, Katarina je rekla: ja ne znam šta ti misliš o svemu tome, ali znam da je meni sve gore i gore. I zamislite šta je ovaj ludak od čoveka Miljenko na kraju predložio predobroj Katarini. On je rekao ovoj dami, zato što je, prateći te svoje gurue preko YouTube-a, došao do saznanja da se svaka bolest kod žene leči, zamislite ludila, seksualnom terapijom. I predložio je Katarini da oni počnu da upražnjavaju redovno seks. I ona je tu definitivno eksplodirala. To je bio petak, 21. januar. Miljenko je negde oko 3 časa ujutru ušao u Katarininu sobu i predložio joj je da počnu sa terapijama. Katarina je burno reagovala. Rekla je: da li si ti normalan? Ja sam sada već starija žena, imam problema sa hodanjem, probleme imam sa kukovima, imam toliko zdravstvenih problema da ne znam kojim redom prvo da krenem. Molim te, zahtevam da sutra ujutru skupiš svoje stvari u jednu torbu, ako ih uopšte i imaš, i da si se iselio iz moje kuće. I idi pravo ispred onih kontejnera odakle sam te i pokupila.
šta se tačno tu desilo, to niko ne zna, ali ono što je sigurno, to je da su komšije Miljenka u ranim jutarnjim časovima videle kako nervozno šeta dvorištem. Kasnije, u 8 časova, Miljenko zove svog prijatelja i kaže da je imao strašni problem. Prvo je rekao kako je njegova nevenčana žena, izlazeći iz kade, pala i da je glavom udarila o WC šolju i da je na mestu preminula. I da on sada ne zna šta treba da radi. Naravno, prijatelj mu je rekao pa odmah zovi hitnu pomoć, da dođu lekari, a oni će kasnije preduzeti dalje radnje. Da bi on posle 15 minuta pozvao istog prijatelja i rekao je da nije rekao važnu stvar, da nije njegova supruga pala izlazeći iz kade, nego da su te večeri upali razbojnici i da je njegova supruga zapravo žrtva razbojnika i da su je oni ubili. On je rekao, pa čoveče, zovi policiju i prijavi taj događaj ili ću sada ja zvati policiju. Miljenko se uplašio, pozvao je policiju i rekao je upravo dežurnom policajcu da su upali razbojnici u njihovu kuću, da su izvršili pljačku i da su ubili Katarinu. Po dolasku policije, oni su zatekli Katarinino telo kako leži na podu dnevnog boravka, znači ne u kupatilu, nego u sobi, i kako je njena glava sva krvava. Kada su pitali Miljenka da li je povređen i on je rekao da, imam malu posekotinu na levoj ruci. Pitali su ga kako je došlo do te povrede, on je rekao, pa ubola me je Katarina nožem. I onda su sada ovi bili u šoku. Dobro, da li su bili razbojnici, pa je Katarina, pokušavajući da se brani, nesrećnim slučajem tebe ubola u levu ruku? On je rekao ne. Ona je mene pozvala u 3 sata ujutru da ja dođem kod nje kako bi je izmasirao. Kada sam ja rekao ajde da sačekamo jutro pa onda idemo kod lekara, ona je pobesnela, sa kuhinskog pulta je uzela nož, napala me je, ubola me je u levu ruku, a ja sam onda, bežeći nazad, pored peći video jednu cepanicu, uzeo sam tu cepanicu i sećam se da sam je samo jednom snažno udario u predelu glave. Javno tužilaštvo je naredilo obdukciju Katarininog tela i na isto je utvrđeno da je Katarina preminula tako što je 7 puta udarena u predelu glave tupim predmetom i takođe su utvrdili da je svih 7 udaraca moglo zbog jačine da izazove Katarininu smrt. Pošto je policija odmah po izlasku na lice mesta odredila policijsko zadržavanje od 48 sati takozvanom Miljenku, jer on kod sebe nije posjedovao nikakav dokument, oni su prvo pokrenuli jednu akciju kako bi utvrdili identitet ovog čoveka. Na njihov predlog, tužilaštvo mu je odredilo pritvor do 30 dana, kako ne bi pobegao u nepoznatom pravcu. I u roku od tih 30 dana, na osnovu otisaka prsta, utvrdili su identitet takozvanog Miljenka. Saznali su da je on u stvari Mile Milinković, rođen 1951. godine u selu Barilovića, opština Duga Resa. Da je njegov zadnji dokument, prvi, a i zadnji dokument, izdat 1970. godine u Zagrebu. To je lična karta. Posle toga ovaj čovjek nije vadio nikakvu dokumentaciju i čitavog života je živeo kao beskućnik. On je, znači, u onom srećnom vremenu, kada je svako mogao da pronađe posao, odlučio da bude čovek bez posla, bez kuće i bez porodice. Živeo je tako što je klošario po Zagrebu, hraneći se
iz kontejnera. I naravno po raznoraznim pučkim kuhinjama. Možda je nekada primao i neku socijalnu pomoć, ali on nije imao stalno mesto prebivališta. Doduše, nije postojala nikakva dokumentacija i kartoteka da se on vodio kao neko bezbednosno interesantno lice za policiju. Nije se bavio nikakvim kriminalom. Nije registrovan, recimo, kao džeparoš u gradskom prevozu, niti da je počinio bilo kakvu krađu ili nasilje. Takođe, oni koji su ga poznavali opisuju ga kao jako religioznog čoveka. Međutim, mislim da se Mile folirao kako bi mogao da ide u te pučke kuhinje, kako bi mogao da dobije što više hrane. Takođe, ubeđen sam da njegov brat Igor nije ni postojao. To je izmišljena priča. A o ocu sudiji no comment. Ovaj čovek sve što je rekao pokojnoj Katarini lagao je. I na kraju je, kao jedna prava zver i samo njemu znanih razloga, iskoristio svoju fizičku nadmoć nad ovom jadnom ženom, bacio se na nju kao neka razjarena zver i ubio je cepanicom. Protiv Mileta je podignuta optužnica ne za svirepo ubistvo, nego za obično ubistvo, za koje je predviđena kazna od 5 do 15 godina. Suđenje je trajalo godinu dana, imao je advokata po službenoj dužnosti i posle godinu dana izrečena je presuda koja je glasila 8 godina zatvora. Sud je obrazložio da je uzeo u obzir to što je Mile odmah policiji priznao da je on izvršio ovo krivično delo. Takođe su uzeli u obzir da se on jako kaje i da pati zbog toga što je ubio Katarinu. Takođe, kao olakšavajuću okolnost, sud je uzeo njegovu starost prilikom izricanja kazne. Ja ne znam da li je sud samo uzimao u obzir to da je Mile lagao. Slagao je prvo policiju kada je izvršio prijavljivanje ovog krivičnog dela i rekao je da je grupa razbojnika ubila njegovu nevenčanu suprugu. Zatim je Mile lagao takođe svog prijatelja 2 puta da je njegova žena navodno prvo pala iz kade, a posle isto priča da su je ubili razbojnici. Ja sam ubeđen da je Mile slagao i sud da ga je Katarina prva napala nožem. Jer zašto bi Mile posle tog napada taj isti nož uzeo i, kako sam kaže, oprao uredno deterđentom i vratio ga u fioku kuhinje. Onda kaže da se on i ne seća da je ženu više puta udario od 1 put, a udario ju je 7 puta i pokazao je izuzetnu upornost u tome. Takođe je uviđajem ustanovljeno da je ova jadna žena pala posle prvog udarca. Znači, ona 6 udarca su usledila tako što je žena možda već i beživotna ležala na podu dnevnog boravka dok ju je Mile udarao po glavi cepanicom. A posle je slagao policiju kako je cepanicu navodno bacio, da bi na kraju pred sudom priznao kako je istu ubacio u peć i spalio. Zašto je Mile prikrivao tragove krivičnog dela ako je bio napadnut? Ja mislim da je Mile reagovao burno zato što je njegova prijateljica Katarina njega odbila, zato što nije htela da se venča s njim kako je on to insistirao, jer on je planirao da nasledi njenu penziju, a i njenu kuću i u Zagrebu, a i ovu u selu. Takođe je najverovatnije se zanosio nekim svojim idejama kako će prodati njenu kuću u gradu, a da novcem koji bi dobio od te transakcije
ovde na njenom imanju u selu napravi azil za napuštene mačke. I ko zna čime se sve zanosio Mile. Ali on je osuđen na 8 godina i on će 2029. godine, ako ne dobije neko pomilovanje pre toga, izaći iz zatvora. Imaće 79 godina. Najverovatnije će završiti ili pored nekog kontejnera, ili će biti smešten u nekom domu za stara lica, a možda planira i da se vrati u kuću pokojne Katarine. Ne znam šta on ima u planu i ne znam da li će na kraju krajeva doživeti izlazak iz zatvora, jer za njegove godine i 8 godina je velika zatvorska kazna, mada ja lično smatram da je za delo koje je uradio preblaga. I smatram da sud ne bi trebao da uzima u obzir godine i starost počinioca bilo kog krivičnog dela, jer ovaj čovek je mogao da ubije i neku trudnu ženu ili, ne daj Bože, neko dete. I šta, sada bi opet sud uzeo kao olakšavajuću okolnost njegove godine. On ima 70 godina i trebalo je da mu bude suđeno kao i onom počiniocu krivičnog dela koji ima 27 godina. Ne bi sada više da pričam o sudu i o presudi, ona je takva kakva je, kazna je 8 godina kao što sam rekao, ali hteo bi da se malo osvrnem na ponašanje nesrećne Katarine. Mislim da je napravila veliku grešku što je prihvatila ovog čoveka, a da faktički nije ni znala ko je i odakle je. Ona je verovala u postojanje njegovog brata. Verovala je da je ovaj čovek zapravo taj za koga se predstavio, a on ju je sve vreme lagao. Nije mi jasno da Katarina nije rekla: dobro, daj mi neki dokument. Hoću da vidim tvoju ličnu kartu. Ne znam kako je on maštao uopšte da obavi venčanje sa Katarinom, a da pritom nema važeću ličnu kartu. Drugo, čim ga je pronašla pored kontejnera, ona nije smela da mu ništa veruje. Jer ljudi koji se dobrovoljno odmetnu od društva i postanu beskućnici, samo zato što ne žele da pošteno rade, sa njima nešto nije u redu. Ovaj čovek od svoje 20. godine živi kao beskućnik po Zagrebu. Znači, od 1970. godine, kada je svakom nuđen posao, mogao je da ode bilo gde da radi u inostranstvu, mogao je da se zaposli u bilo kojoj firmi u Zagrebu ili na prostoru bivše Jugoslavije. On je odlučio tada u to vreme da koristi pučke kuhinje i da živi pored kontejnera. Čovek koji je čitav život proveo spavajući pored kontejnera, za njega je boravak u zatvoru zapravo prava banja. I on nije osuđen, on je nagrađen. Ima, znači, smeštaj, doručak, ručak i večeru, a da pritom još ne mora da radi. Još samo da dobije i nacionalnu penziju. A ovaj čovek je izvršio klasičan slučaj femicida. Jer ovde se Mile poneo kao u jednom čuvenom Buñuelovom filmu i sram ga bilo. Ja mogu samo posle svega da kažem stop nasilju nad ženama, a vi, dragi prijatelji, ako u vezi ovog slučaja imate bilo šta da kažete, pa između ostalog i neko saznanje možda gde se nalazi Marijanovo telo, molim vas, napišite u vašim komentarima. A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.